Nisu ništa htjeli da kažu, makar da kažu da to nije opasno. Ponove tu nešto masno ljubav, ali ajde, neke udalke. Ovdje je malo drugačije. Ali šta ja očekujem? Kad oni zovu najvažnije za život ovog deteta, što je ovdje izgubljen, ništa nisu rekli. Čak i onaj vodoprivredni inspektor napisao takve stvari da se ljudi smejali. Ovdje se ništa ne menja. Jedino što je trava narasla, neću da kažem korov. Ovo je isto okej, oko me niko ne vodi račun. Ovo smeće stoji. Ako je sve ovo što sam do sad rekao uopšte više za nekoga bitno, kad je samo za porodicu i neki uži krug ljudi jedino bolno i značajno što je ovo dete ostavilo trag ovdje za večita vremena. Ovo je uvenulo. Evo, neka se neko ljuti, ali ja ću ovo mislio sam da bacim. Uvenulo je, ali neka stoji. Šta hoću da kažem, ne da poručim, ko sam ja da nekome poručujem kad niko ne čuje. Znate, ulazimo u neko vreme kada ljude interesujemo ono što je do njih i što je njima dobro. Sve se manje osvrćamo oko sebe i sve manje gledamo na druge. Da li im je teško, kako žive, da li boluju. Tu i tamo jave se humani i to je to. A na drugoj strani čitamo i gledamo mnogo toga. I osjećam se zdravstveno dobro. Išao sam kod lekara specijalista da im otvorim dušu i da im kažem da mi je teško. Još sam bio i kod Srđana Mitića, advokata, da i sa njim razgovaram. Kazat ću vam to, neću ovdje pred ovom devojčicom, ali teško mi je zbog mnogo toga. I onda polazim od samo jednog detalja, a to je ovo dete je uznemirilo javnost nedelju dana, dve nedelje, mjesec dana. Njen otac je uspio, zahvaljujući mladom Cvetkoviću, da postavi ovo. Došli su, evo, grad, došli su još neki i otišli. Naravno da je to njihovo i nikoga ne treba optuživati. Svako živi svoje, ali danas je 13. subota, nisam suveren, ali ću se pitati. Dokle ćemo tako i gdje nas ovo vodi? Odbornici su poslali pismo, potpisali. Gradonačelnik je davao izjavu. Javio se ko se javio. I gotovo. Još jednom, po ko zna koji put, ovo je naša nišana, pogledajte, pitao mu reku. Da je mala Anđela sišla da opere ruke, da se osveži,
u ovakvoj nišavi. Samo bi se okupala, kvasila, nakvasila i popila nazad. Da je ova ograda bila produžena do kraja, da je ovde pisalo da kada radi hidroelektrana da se ne prilazi, da se postavio režim rada, sve bi bilo drugačije. Imali bi dva života više na zemaljskoj kugli. Tamo Masher Malikzad, Afganistanac koga još uvek nisu našli, i ovde naš anđel. Eto, to je moja poruka. Trknite se, ljudi, probudite se. Vi iz fotelja tamo, iz kabineta, koji možete mnogo više od ovoga, činite malo i za druge. To što asfaltirate, to što popravljate puteve, to što uvodite kanalizaciju, to je sve tako normalno, živimo u 21. veku. Ali iskočite iz toga pa pokažite malo veću brigu za siromašne, za nezaposlene, za uboge, za sve one koji vape, koji traže pravdu i pomoć. Pustite te zgradurine i te hektare i sve to. Niko to neće odneti u grob. A šta ćemo sa onima koji spavaju na ulici i nemaju šta da jedu? Koji primaju 10 ili 15 hiljada dinara i koji ne mogu da plate osnovne potrepštine. Šta ćemo sa njima? Ako zaboravite ovo malo dete i okrenete se kvadratnim metrima i svemu ostalom deci u inostranstvu, onda gde smo dogurili? Patrijarh Pavle ima ono da budemo malo ljudi. Evo, to je moja poruka danas. Subota je 12 časova i 17 minuta.